vrtoglava cifra, Mensur Ajdarpašić uživo u programu otkrio koliki mu je honorar i to nedeljni opa, koja cifra. Mensur Ajdarpašić je juče tokom posete Gordane Džehverović u zadruzi za stolom ustao i otkrio koliki mu je honorar. On je u razgovoru sa mama Džehvom priznao da je nedeljno plaćen vrtoglavih 4500 evra. Mensur je govoreći o svojoj higijeni naglasio da ako on ostavlja prljavo iza sebe da ga slobodno kazne nedeljnim honorarom od 4500 evra, veruj mi, kad budeš videla da ja ovde za stolom, kazni me mojim nedeljnim honorarom od 4500 eura, eto tako, rekao je Mensur, i smejao se. Ja nikad u životu za sobom nisam ostavio, nikad u životu, nastavljao je Ajdarpašić. Da li se on šalio, jer se baš u tom trenutku okrenuo ka Anti, sa kojim je u sukobu ili ne ostaje nam da saznamo. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.